A mi i u nastavku govorimo o turizmu. Naime, tradicionalna manifestacija Kobasicijada u Turiji počinje danas. Kako bi oborili sopstveni Ginisov rekord, ove godine predstavit će kobasicu dugu 2039 metara, na čijoj je izradi radilo 20 mesara. U Turiji je naša Dunja Kovačević. Dunja, kaže nam kakva je atmosfera na manifestaciji i šta nas očekuje za vikend? Atmosfera je odlična, kao i svake godine, a svi oni koji su bar jednom bili na Kobasicijadi u Turiji znaju da je dolazak na ovu manifestaciju zaista pravi doživljaj. Trenutno je u toku koncert tamburaškog orkestra, a sutra nas očekuje centralni događaj kada će svi prisutni imati priliku da vide kobasicu koja je dužine 2039 metara i upravo tom prilikom oborit će i sopstveni Ginisov rekord. Dalje na ovu temu donosi nam Željko Popić, predsednik udruženja Kobasicijada Turija. Dobroveče vam želim pred svega. Dobroveče, želim vama i vašim gledalcima. Evo sada trenutno imamo priliku da uživamo u fantastičnoj muzici, u tamburašima, pa nam recite za početak kako je protekao današnji dan. Pa vidite, kao što vidite, veselo. I mi Turinci smo poznati po gostoprimljivosti, sve ljude primamo obe ručke i jako volimo sve ljude, nebitno koje je nacionalnosti, koje je vere, koje je sve, nama svaki gost je dobrodošao u našu Turiju. Tako da, što se današnjeg dana tiče, bilo je takmičenje upravljanju, ekipno takmičenje upravljanju kobasica, tako da, normalno, pobedila je ekipa iz Turije. Normalno, jer nema bolje ekipe, nego same turinske ekipe. Ja garantujem, 39 godina stoji iza nas, to je samo zvanično 39 godina, a nećemo da gledamo ono unazad pre toga, jer mi Turinci smo poznati, po kobasicama i po pravljenju kobasica. Tako da, prvo mesto je osvojila ekipa motoraša iz Turije, druga ekipa je iz Beke Šabe, koji su jako veliki konkurenti nama, lično. Znači, ipak se isplati prijaviti. Apsolutno da se isplati, da se prijavi. Beke Šaba iz Mađarske, oni su jako dobra ekipa, koji su vrhunski isto i proizvođači kobasica. Treća ekipa je iz Šida. Tako da, mislim, jako je tesno bilo. Evo, ja sada kažem, ipak sam sretan što smo mi pobedili. Naravno, i mi vam čestitamo. Šta nas to očekuje sutra? Sutra je centralni događaj, je li tako? Jeste. Sutra je centralni događaj, iznošenje dugačke kobasice ide u 11:30. Ovde do centralne biljne, u 12:00 je zvanično otvaranje kobasice i otvaranje kobasicijade, 39. po redu. Dugačka kobasica ove godine je dužine 2039 metara u komadu. Mnogi se pitaju kako mi to radimo. E pa nećemo da kažemo kako mi to radimo, samo mi to znamo i niko više. Tako da će odmah posle otvaranja zvaničnog biti ovde prodaja, ovde pored bine, kako vidite, bit će prodaja te dugačke kobasice na metar i bit će cena 600 dinara. Mislim da je to promotivna cena i da ljudi su baš onako zainteresovani ove godine izuzetno. Posle, u toku dana ima opet takmičenje u brzom jedinju kobasica, najteži čovek, onda čovek izdaju na daljenijeg mesta koje se prijavlji i onda u večernim časovima ide koncert Seke Aleksić ovde na centralnoj bini, kao sa što su gosan tamburaši, tako će sutra Seke Aleksić da bude. Pored ljubavi, koji su to još sastojci neophodni kako bismo dobili jednu ukusnu kobasicu? Pa vidite, nema tu neke velike tajne. Ide meso, bez aditiva, bez ikakvih hemijskih proizvoda, ide meso, slanina, biber, paprika, so. Nema velike filozofije, samo je koliko procenata čega stavite. Ja verujem da vi imate jedan neki tajni sastojak, ali da ne želite da nam otkrijete. Pa vidite, to vam neće niko reći i niko vam neće otkriti. Mi pre 39 godina kada je počelo ovo, tad je proglašena iz Turije najbolja kobasica i po tom receptu se i dan danas pravi ta kobasica, 39 godina. Ja mislim da to sve govori. Iz godine u godinu obarate Ginisov rekord, koliko vam to znači?
znači? Ove godine je 2039 metara. Zvanično smo ušli u knjigu, u Guinnessovu knjigu rekorda 2028. godine. Izvinjavam se, 2013. godine, kad je bila 2028 metara dužina kobasice. I za kraj da ponovimo šta će, šta nas očekuje u nedelju. Sutra je subota, centralni događaj u nedelju. U nedelju isto idu i tamburaši, znači isto na centralnoj bini. Kudovi iz Srbije, iz Vojvodine, čak imamo iz Bobote, iz Hrvatske, kudovi koji se prijavili. Tako da dođite u Turiju, neće se niko pokajati. Ja sam sigurna da se niko neće pokajati i vidimo se sutra. Vidimo se. Hvala vam puno. Hvala vama, prijatno. Eto dakle, poštovani gledaoci, kobasicijada u Turiji zvanično je počela danas. Sutra nas očekuje centralni događaj kada će svi prisutni imati priliku da vide kobasicu dugu 2039 metara. Zato pridružite se, uživajte u ovako odličnoj atmosferi, dobrom druženju i naravno u najboljim mesnim specijalitetima. Toliko. Thank you.